Hello ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas, konačno, posle dve, da kažemo, hiljade godina, otprilike bi dođe neke kiše, ovo šta je. Treba idemo da sejemo travu, tako da iskoristit ćemo ovog našeg današnjeg mališu i sa njim ćemo danas da radimo, tako da idemo da vidimo kako on radi, da vidimo da radi kako treba, da ga je komuša ubuđio dobro, komuša majstor. Mi njega ovdje, op. Ali vidim je prvo da je, za svaki slučaj, ne daj Bože, trebalo bi nasuti možda malo i semena. Sada ne da li imam ja semena. Tuk je ovo tamo djel. Jesem. Evo i ovo ovdje je semena. Idemo, puna je. E pa nećemo. Znači, imamo mi malo da idemo kud je Bog rekao. E, to. Moja će prođe oko skapiju. Hoće, dobro je. Čekaj, ne mogu da se izmanevriš. Polako. E da, ljudi, da vam kažem, imam komšiju jednog tu. Došao je danas da mi odradi tanjiranje. Da bi ja mogao da sejem sve ovo. Tako da... Imam danas radnika, ne mogu se sam sve raditi. E, ulepe je bubić, ali ovdje travu jaču. Ja setim kako ovo ide, šta je? Aha. Jebi ga, seza sad. Šta je ovako kažete, ljudi? Kako vam se čini ovo? Ja mislim da radi posao. Hop. Evo druga. Šta kažete, ljudi, za zvuk? Jel vam valja zvuk, a? Meni djelo ekstra. Šta kažeš, da? Ja zvuk ubija. Ja mislim da je zvuk, po meni je zvuk, ja mislim ekstra. A vi mi pišite u komentaru kako se vama zvuk čini. Danas ga roka mališa sve u 16 ljudi, što da vam kažem, vidite i sami. Tako da, nije loše. Po meni je on je sad top. Mislim, radi posao, ono što treba da radi. To jest, ima snage. Mada, ja bih rekao da ima snage po zvuku, kako se čuje. Ali, nadam se da će imati snage i za u buduće, kad nešto budem trebao da zapnem sa njim. Tako da je ono, šta kažete vi ljudi, a? Da on ima snage, ja mislim da ima. Pišite mi u komentaru. I ostavite like, subscribe, share, pod obavezno. Da odradim malo vode vratine, lakše mi posle da sejem nego da se zajebavam posle. Odradim vratine, završim to. I kraj tu neću ništa raditi. Čekat ćemo da sazri sve. Znači nećemo samo raditi onaj tamo deo. Pa da stalno radim pola ovde pa pola onde. Nego ćemo sačekati, znači, da sve sazri. Kako god, znači, treba sazri za ovaj rad. I da u isto vrijeme pokusimo sve. A ne da mi tu, ja svaki put nišanim da li će ova strana biti zrela ili će ona strana biti zrela, tako da
čekat ćemo da srzi sve. I da, šta kažete za moje, što kažu, pare? 512.000 sam u prethodnoj epizodi zaradio, to jest sveukupno. Ne samo u toj epizodi, nego sveukupno sam zaradio, tako da, kako vam se to čini, a? Jesu to dobre pare? Ja mislim da jesu. Po meni su to ljudi ekstra pare. Tako da, bit će još svakako, pogotovo i od kokošaka i od, to kaže, krava kad budem kupio, od ovaca, od vune i tako to i tako to. Ali i od žitarica. Tako da, sve je to super. Biće para kao pleve. Imam i radnike danas, tako da baš mi ono, to kaže, danas radimo biznis. Hoću da posijem ovu travu ovdje danas i da vidim, da bacim ciklonom đubre, da to tarasimo travu. Trava više me posle toga ne zanima. Ona sad ima ne znam koliko mjeseci tu da nikne. A ja da se baziram na ove dvije njive ostale i na oranje tamo gdje je bila šuma pre. Da se baziram na to, na tu šumu, da uzorem njivu, to jest šumu, bivšu. Da je spičim i nju i da naravno posle bude, što kaže, jer će i od nje biti lepih para, pretpostavljam, pošto je velika njiva, mislim poveća je. Tako da, da i od nje napravim njivu oću i da ove godine posijem i nju. Nešto ćemo verovatno malo dodati. Pretpostavljam da ću uzeti neku drugu tanjeraču, pluk, trljaču ili sejalicu ili bilo šta drugo, da ću uzeti drugo, da neću s ovim malim stvarima raditi, tako da vidjet ću nešto još da dodam, da kupim za onaj veliki traktor. Meni je zbog tog velikog traktora, zato što zakačiti za njega ovo, mislim bez veze, ono, 180 konja, ono baš mi je, to je ono glupo. Tako da kupit ćemo nešto vjerojatno u narednim epizodama, nešto za taj traktor. Ali sve je čisto, evo te živo, gledaj. Čisto da čistije ne može biti. Gas u patos opet. Tako da, idemo da rokamo, da izrokamo ovu travu, poslije da bacimo đubar. I da polako, ali sigurno, napredujemo. Gasio sam ovu prednju uču da džabe ne radi, pošto vidite da sijalica ova za njega ne treba prestaje problem. Mala je sijalica, tako da nek tera sam. Mislim, i nije mala, faktički je dupla sijalica, ali nije to za njega strašno. Idem završim tamo onaj deo, viš kako ostalo mi tanko nešto. Uf, kad tako mi ostane na trunčicu jednu, znači, a moram da prođem kao da je puna sejalica, znači bože. Idemo ovako.
idem tam sa one strane da ga počeram. Ovo mi šalta lepo, brza šalta, što je najbitnije, a ima snage, tako da... Ne bre, podigni. Čoveče, ja dižem, ono neće. Nešto zablentavilo u hidrolici, verovatno, i... Neće da odreaguje ovaj, kako se zove, ventil da pusti ulje da podigne ovo. Boga mi odmiče brzo, mislim odmiče, ono nije da je sad nešto brzo, pretjerano. Aj, nije ni sporo ljudi, sad vam kažem, odmiče on polako, ali ono, taman na vrijeme. Sad dok ovo drnda, da ja bacim oko, di je fertilizer, pa da, moram baciti na cijelo u travu, moram baciti džubar, tako ćemo posle i to, potrasimo. Vidimo da more treća. Pa, treća već džene. A. Može, ali kopka. Kopava se. Došlo ljudi, konačno vrijeme posle 2000 godina, vrijeme da posejemo travu. Trebao sam ranije, ali ne vredi kad ne može, što kaže sve kako hoćemo, uvijek nešto ima da se spreči. Sad je nekakvi beli dim, kada bi ga roknuo već u brzinu. Aha, promeni, ali boga mi lepo ubrza. Tako da vjerojatno on ima ono, onu snagu, neku veću, kao što mi ovaj rekao. Tako da ekstra. Sigurno ima. Pitanje sad da ću ja završiti ovdje ovu setku s ovog goriva, jer mi je čovjek izgleda toliko nabuđio traktor. Da on troši 100 litara na 100 sekundi. Znam 17 litara, valjda će 5 da stigne. Nadam se da će uspjeti, a koliko vidim izgleda da neće.
da će mi malo faliti goriva. Tako mi barem djeluje, možda i neće, ali 16 litara, ja ovdje imam još 4 ovada po 7. Vidjet ćemo. Nadamo se najboljim. Kako vidim, ne prijamo pun gas. Pun gas, troši mnogo goriva. Nije da ga je komša uštelo, ovo sakamo sad. Alal mu vera. Samo što mi nije rekao da će ja troši više nego što trošio, tako da ono. Ali u suštini, nabavit ću ja goriva, tuburiće neke. Stavit ću na farmu, svak koga šiša, ako baš zapne, bitno mi je da imam goriva tu pri ruci, a ne da mi traktor ostane u njivi, na primjer, pa ću ići tu do kuće i na sud. To je taj rad. Još ovdje gore dole, već koliko je jedan krug. Ja vidim da će biti i goriva i semena i svega, tako da. Super. To što sam mi rekao, još da siđem, da se vratim nazad, to je to. Neće moj da se skrene. E sad ide gas u patos, da završimo ovo. Ljudi, sad vam kažem, to je to. Idemo sad do kuće. Farme stvari naše. Prigasimo ovo. Idemo do naše farme da ovo ostavimo i da vidimo što kažu, da uzmem samo onaj ciklon i da idem da bacim djubar ovamo. Nisam zaboravio. Komša još radi. Ujebote, ali komša roka, ej. Više on potanjira nego što sam ja poseo. What the fuck jebote. Svaka mu čast, nema šta. Voli komša da radi. Sreća, nije neki lelemur. Opa. To je to. Idemo da uzmemo ciklonče. Jebe ga ovdje.
mislim da sam džubar vidio vamo nedo u put, pa ćemo na punti tamo. Znate one džakove što smo vidjeli usputno, ja mislim da tu ima nešto kako se zove nekog džubreta, tako da ćemo tu i na tu silu. Upada u drifte. O, komšu! Oho, izbjegnem ja komšu. To je sigurno, sigurno, ali ga driftam je, pem. Ja ne znam, pripada pustim glas, ili posjetio. Evo ga. Puni ga. Kudio si, umjesto R, ja stisno E. Čekaj. Pa ovo je sem. Ok. Možda bude dovoljno ovog džubreta. Idemo da vidimo. Idemo da vidimo. Da će ja bude. Podigni se jebote. Eto. To je taj gas. Idemo tam do kraja dok je ona trava. To je jedan prohod, idemo dalje. Ko zna, možda stvarno i bude ovoga dovoljno. Jo, nisam našao gorivo, jesam debil, jebo. Sad ako se ne ugasim, bit će ekstra. Da ti nađem za toliko džubreta na farmi, ali možda neću. Sad ćemo da vidimo.
bacim oko, da li nemam negdje neko gorivo ovdje? Ovo nije, nemam ni pipeta. A, nemam. Ljubar nemam. Šta je stakljeno ljubar? Moramo piti do šopa. Da nas je malo ljubrati da završimo, no? Ovo je čovjek bio, je. Uđio ga dok. Malo već i gas, ono drift ide. Nasvemo goriva, idemo po đubre i da završimo to. Šta je sve ljudima već? To. E sad ćemo pročitati modi, tako da mi će brže. Završimo ovo i kraj. To je to. Malo ću kući. Ej, pomoćno završava jednu njivu. Ma još jednu. Ajde, ovo će mi neko. Ljudi, sad vam kažem, to je to za ovu epizodu, ako vam se svidjelo, ostavite like, subscribe, vidimo se nekim narednih epizoda, evo sad jedan veliki pozdrav.